Ja sam Nedim Nezirović i igram u seriji Klan ulogu Paše. Ja sam Aleksandar Dimitrijević i igram ulogu Šok. Ovo su najzanimljiviji momenti iz prve sezone serije Klan. Da krademo Cvetin auto. To mi je onako prelomni moment u seriji gde su ta dva lika pre toga su drpili taj jedan auto, pa su videli da im to dobro ide, da mogu da zarade i ostalo. Gde? Ko? Buba! Buba! Iza starog Merkatora kod požarnog izlaza. I onda su drpili taj Cvetin auto i krenuli u tu priču i upoznali iz te loše situacije se desila još grđa i gora, da su upoznali tog Bubona koji ih je posle uvukao još dublje u probleme i još dublje u kriminal i propast. Niste znali. Pa znate kome ste digli auto? Znate ko sam ja uopšte? Ja se sećam da kad smo snimali tu scenu gde zapravo izvršimo to prvo ubistvo u seriji za Bubona, da smo trčali preko tog stadiona, gde smo ponovili scenu jedno šest puta i da smo došli u situaciju da ćemo bukvalno da crknemo, jer smo trčali, čini mi se da smo trčali, znači, pola noći bukvalno zbog te jedne scene i nekako je, recimo, to je ta scena koju pamtim. Namestilo se tako i zbog scenarija, a i zbog toga kako se rediteljski rešila ta scena da kad uđemo i uradimo to prvo ubistvo, nekako se vidi po nama da se zaista to prvi put u našim životima dešava. Scena koju moram da pomenem je scena gde Šok upoznaje Francuza na tom dečijem rođendanu preko Juce, ni ne znajući da je otac od tog deteta koji slavi rođendan zapravo Francuz. Ovo je sad moment da se povezujemo sa osobom koja vodi nelegalnu priču na legalan način, da kažem, gde ima leđa i podršku od strane države. Dejane žive. Drago mi je. Takođe. Žele, ajde sed s njima. Čuvajte mi ga, jeste čuli? Verovatno scena koja je nekako prelomna, da tako kažem, za ulogu koju sam ja igrao je upravo ta scena u trećoj epizodi kad ja odem kod bebe kući, pre toga se napijem, napravim belaj, da tako kažem. Bebo! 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 Jesi li ti lud? Nekako, to je za mene bilo jedno jako važno glumačko iskustvo iz razloga što me je zanimalo kako da u toj sceni donesem tačnu emociju, a da ne preteram s obzirom da je kamera u pitanju, da je televizija, da nekako sredstva glumačka moraju da budu dosta komprimovana u odnosu na, recimo, pozorište. Zapravo se sećam baš taj moment u toj sceni kad ulazim u bebinu kuću. To smo snimali Steadicamom koji je išao za mnom. Ja mislim da je bilo 9 ili 10 take-ova. Čitava scena se snimala tako, znači nije bilo nikakvog raskadriravanja. I to je bilo za mene veliko iskustvo na snimanju. Smiljana! Izađi napolje! Što se dešava? I mrš! Pusti kurac! Posljedna scena u seriji, kad pucamo jabuku na tvoje svadbe. Jeste, to je iz nečijeg života. Došli smo po mladu. Pazi, mi smo okačili gore jabuku na odžak, pa mladoženja, ako uspe da pogodi, možemo da trgujemo. Ako ne uspe, možete slobodno da se vratite odakle ste došli. Generalno, na toj svadbi sam se stvarno osetio kao da sam na svadbi. Jeste. Kao stvarno, svi su kao, vidiš tu mlada, on u ovom modelu, bije muzika, imali smo i pevačicu. Da, stvarno, da, baš je bila svadba, kao, baš je trajala kao svadba, nije... To, a ta scena mi je bila onako upečatljiva zato što kao životna je. To je fair, a?
Jeste! Svi smo dali Paši podršku da kao pogodimo to i da vide svi ljudi i sve komšije koliko su oni ti likovi zapravo zajebani. Hvala vam što pratite seriju Klan i vidimo se u drugoj sezoni. Da.